Ponoć je, pozdrav svima. Budućnost je počela. Predstavljam vam najnoviju virtualnu tehnologiju koju je moj sin kupio i zaista tako sam oduševljen da bi je najradije zadržao i to je taj početak nekakve realiteta koja će zaista postati sastavni dio naših života. To je taj takozvani metaverzum što se želi. Sve što je online ili bilo kako povezano spojiti, znači svaki sastavni dio naših života da se sastavi u jedno. Tako da možda nam za koju godinu ili možda još brže neće trebati ni mobilni ni ništa, nego ćemo možda da nosimo nekakve komične naočale ili ne znam, nekakav čip ili nekakav sat ili šta ja znam, da se ide tako da neće biti više potrebni ni stari dobri šlajpoci ni ništa. Prema tome, ovo je sprava koja zaista još nisam vidio konzolu, ali volim tu elektroniku i tako te neke lijepe stvarčice, tako te nekako pravi zavisnim da je zaista i vrlo se lako upravlja sa tim i možete da zamislite šta god želite, da budete gdje god hoćete, zaista kao da ste u nekakvom hologramu ili možda se predstavite šta god želite, da letite, da plivate, da hodate, da se tučete, igrate bilo koji sport, ne znam sad da li i neke druge stvari, nije bitno, ali ovo što sam ja zaista vidio, to je zaista takva fantastika. Košta negdje između 300 i 400 eura, zavisi poštarina i sve, kako i šta je, ali zaista, mislim, mene je oduševio, ne mogu vam opisati, zato sam želio zaista to da vam predstavim, evo na ovaj način, kako je to lijepo napravljeno i stvarno ima virtuza koji će napraviti zaista, zaista jako, jako lijepe stvari sa tim. Pa eto, i to malo da vidite, iza nas stare nešto dobro. Pozdravljam vas sve, veliki pozdrav i čuvajte mi se. Lijep vikend vam svima želim. Eto, uživajte u tih par malih primjera i čuvajte mi se. Ćao, ćao, uživajte.